Za vas koji me prvi put gledate, ja sam Biljana Banović, začetnik sam nove oblasti u baštovanstvo, motivaciono biobaštovanstvo i jedini sam edukator iz te oblasti. Već 15 godina radim eksperimentalna istraživanja na temu resursa i danas u ovoj epizodi istražit ćemo novi resurs za vas. U pitanju je surutka. Već nekoliko godina radim ishranu i zaštitu biljaka u svojoj bašti putem upotrebe surutke i sada ću vam pokazati koliko je ta biljka efikasna. Podelit ću vam vrlo važne recepte koje ćete sačuvati, ali takođe najavljujem da ću ove recepte napisati i u narednom 9. nedeljniku. Dobrodošli u još jednu epizodu, tema je surutka. Surutka je resurs koji se uglavnom baca. Zapravo, to je resurs koji ostaje nakon proizvodnje sira. Imamo puno baštovana koji se osim bašte bave i proizvodnjom mlečnih proizvoda. Ono što surutka sadrža, ono što je najzanimljivije kod nje, jeste kompletan protein. To znači da ima 9 aminokiselina, a u najvećem procentu ima leucin, izoleucin i valin. Pored toga ima vrlo zanimljiv mineralni sastav, sadrži kalcijum, kalijum, azot, fosfor i selen. Sve ono što je potrebno našim biljkama. Pored toga sadrži mlečne bakterije koje zaista ubrzavaju kompostiranje. Nisam bez razloga spomenula kompletan protein. Zapravo želim da vas podsjetim da postoje gotovi aminokiselinski sprejevi koji se kupuju za biljke i oni su prilično skupi. Zapravo vi od surutke pravite nešto slično aminokiselinskom spreju. Kada se folijarno primenjuje, preko stomnih otvora dolazi u sve delove biljke. Pomaže deobu ćelija, ubrzava rast biljaka i ubrzava proces fotosinteze. Za razliku od životinja, biljke su u stanju da sintetišu sve aminokiseline. Ali kada se desi nepovoljni vremenski uslovi, kao što je recimo sada minus, pa temperatura, isto se dešava i kod suše, taj proces se zaustavlja, odnosno povremeno se smanjuje kako biljke ulaze u hibernaciju i onda se zaustavlja. Ako želimo da naše biljke u zimskoj bašti i dalje plodonose, recimo, ako želimo da se ovi kupusi i dalje glaviče, jako je važno da im obezbedimo folijarnu primenu upravo aminokiselinskog spreja koji ćemo sada napraviti od surutke. Na taj način surutka se, odnosno aminokiselina, ugrađuju u biljku i pospešuju deobu ćelija i recimo glavičenje upravo našeg kupusa. Možda ste do sada i sami koristili surutku na jedan ili drugi način, ali u ovoj epizodi ću vam reći da surutku možemo da koristimo na 7 različitih načina. U pitanju je upotreba surutke kao fungicida, insekticid, kao aktivator, to već znate, zato što je taj recept podeljen na kanalu i u nedeljniku. Zatim kao hranivo za naše biljke. Surutka se koristi za ishranu sobnih biljaka i tretmane sobnih biljaka, za presadu dozirano, o tome ću danas nešto da kažem, i za naklijavanje semena. Dakle, 7 načina upotrebe surutke. I nakon ovoga sigurno surutku više nećete baciti. Kao i kod svakog preparata, tako i kod surutke imamo pozitivne i negativne efekte surutke i idemo redom, pojasnit ću vam svaki. Zbog zasićenja tla korisnim supstancama, prinos u bašti se povećava. Razvoj biljaka je tako pravilan. Odlična je prevencija gljivičnih bolesti u ranim fazama pojave. Ekološki proizvod nema karencu, pomaže u borbi protiv insekata. Nedostatak upotrebe surutke je u tome što ona nema produženi efekt. Tretmani se često moraju ponavljati, naročito ako želimo da je koristimo kao insekticid ili kao fungicid. Zatim može je sprati kiša, pa recimo ako sada zalijete biljke, padne kiša, morate ponoviti zalivanje. I ono što je najvažnije ovde, može da zakiseli tlo. Tako da ovde postoji jedna doza opreza kako je upotrebljavati, naročito kada su u pitanju sobne biljke. S obzirom da ću u ovoj epizodi da vam dam nekoliko recepata koji su jako zanimljivi za upotrebu surutke, moramo pre toga da prođemo onaj deo koji se zove oprez. Dakle, oprez, ne smete koristiti slanu surutku, već surutka koja nije posoljena. Zatim, surutka se nikada ne sme koristiti u nerazloženom stanju, zato što može da spali biljke. Zatim, ne smete je koristiti za sobne biljke bez mešanja sa pepelom, o tome ću sada da govorim, zato što može da zakiseli kompletnu saksiju. Saksije su zatvoreni sistemi i surutku ne smete koristiti više od 2 puta mesečno. Sada kada smo sve savladali,
idemo na recepte. Daću vam jedan savjet. Kada god koristite surutku, obavezno upotrebite uz nju i pepeo. I svaki od ovih recepata će imati to. Surutka je u stanju da zakiseli vaše tlo, vašu saksiju, a uloga pepela nije samo da smanji tu kiselu reakciju, već obezbeđuje ubrzano razmnožavanje mikroorganizama. U pitanju su upravo te mlečne bakterije koje su neophodne za brzo kompostiranje. Prvi recept koji ću podeliti s vama ima vezu sa onom pričom o tim aminokiselinskim sprejevima i o spavanju naših biljaka. Zapravo naša zimska bašta i dalje može da se hrani ne često, 2 puta nedeljno, upravo ovim preparatom, odnosno hranivom koji ćemo sada da napravimo, jer se vrlo jednostavno priprema, a pritom će ubrzati metabolizam naših spavajućih biljaka. Zapravo je recept vrlo jednostavan. Treba nam litra surutke, 10 litara vode i 2 kašike pepela. Ovo je nekako i osnovni recept. Stavljamo litru surutke, ovde je 1,5 litra, ovo je dovoljno. Zatim 2 kašike pepela. Sve to možete dobro da pomešate i tu sada stavljamo 10 litara vode. Ovaj preparat ne mora da stoji, odnosno ovo đubrivo, odmah se koristi nerazloženo. Treba vam oko 300 ml po biljci, direktno u koren. Vidite kako se ovaj kupus glaviči i sada zbog pada temperatura, odnosno niskim temperaturama, metabolizam biljaka je usporen. Upravo ovim đubrivom, 250 ml ću staviti u koren, ja ću pomoći da se ubrza metabolizam deoba ćelija, fotosinteza i da biljke i pored stanja mirovanja završe svoje glavičenje. Ovo što smo sada napravili je na neki način osnovni recept koji možete dalje da kombinujete. Zapravo imam jako dobru kombinaciju za vas gde se u ovo postojeće stanje doda 50 grama kvasca i 2 ovakve lopatice stajnjaka. Sve to dobro pomešate i treba da stoji 14 dana, ne na toplom, ali ipak na zaštićenom, ne u samoj bašti. I nakon toga dobijate pravi eliksir za svoje biljke koje se razblaže 1:10 sa vodom i stavljate 250 ml u koren svake biljke. Vidjet ćete kako vam biljke napreduju, a na taj način raste i otpornost biljaka, imunitet na niske temperature. Naša zimska bašta je puna hrane, pa na ovaj način možete zaista efikasno da je negujete. Treći recept koji ću vam dati je idealan za paradajz, krastavce i kupuse. Sada imamo kupuse u bašti, malo se duže pravi, odnosno priprema, ali je zaista efikasan jer u sastav tog recepta ide kilogram pirike. Zapravo potrebno vam je možda onako neka manja posuda, malo veća posuda ili neko manje bure, gde ćete staviti kilogram pirike i sve ovo što smo do sad pripremili. Zapravo ovde je reč o jednoj vrsti fermentacije koja treba da traje 21 dan i nakon toga dobijete đubrivo koje u sebi sadrži piriku kao resurs, zatim surutku, pepeo i vodu, razvlažu se 1:10 sa vodom, vrlo je efikasno, kao što sam rekla, za paradajz, krastavac i kupus. Za borbu protiv lisne vaši, kupusnog buvača i različitih vrsta moljaca, insekticid od surutke 1:5 sa vodom i prskate biljke. Upotreba surutke kao fungicida je svima već poznata. 1 litra surutke, 9 litara vode i 1 iznječena glavica belog luka. Prvo se potopi glavica belog luka preko noći u toj vodi, u 9 litara vode, pa se doda litra surutke i prskaju se biljke protiv plamenjače. Na prvi pogled ovo izgleda kao da sam došla u svoju baštu da na ledenom vetru popijem čaj, a zapravo želim da vam pokažem jedan vrlo važan trik sa surutkom. Svi imamo ovakve kesice semena kojima je ili istekao rok ili je rok pri kraju, jer kada je otvorena kesica uvek je rizik da je klijavost semena smanjena i uglavnom radimo test klijavosti da bi znali da li to seme možemo da iskoristimo. Ali zapravo ja sada hoću da vas naučim kako ćete pojačati klijavost semena zahvaljujući surutki. U ovakvu jednu tacnu sipajte seme čiju klijavost želite da pojačate. Stavite ovakvu malu kaščicu šećera, 5 kašika surutke, 2 kašike vode, sve to dobro pomešajte. Ostavite da odstoji sat vremena i nakon toga možete da sejete i staro seme. Pepelnica je čest problem
u voćnjacima, ali i u bašti. I sada ću da vam dam vrlo efikasan recept koji u sebi sadrži surutku, koji će vam rešiti problem sa pepelnicom, recimo naročito kada je u pitanju pepelnica na lešnicima. Pepelnica pravi najveće probleme na lešnicima, krastavcima, tikvicama. Jeste, pepelnica nama govori o tome da je pao imunitet biljaka, ali kada su u pitanju recimo krastavci koji tek plodonose, osim što im dižemo imunitet, potrebno je i da tretiramo te krastavce. Zato ćete sada da zapišete ovaj recept, kao što sam rekla, biće napisan i u novom 9. nedeljniku, a to je da 3 čaše pepela prokuvate sa 3 čaše vode. To treba zaista da ključa nekih 10 minuta. Nakon toga stavite da se ohladi i ostavite da odstoji 7 dana. Kada odstoji 7 dana, sve to filtrirate kroz neku gazu i tome dodate 7 litara surutke, dobro pomešate. Nakon toga razblažite sa tom istom količinom vode, dakle razblažite 1:1 sa vodom. Tada ste dobili vrlo efikasno sredstvo za tretman pepelnice. Sada smo došli do kraja epizode. Ja ću zaliti svoje kupuse ovim što smo na početku zajedno napravili, jer je to vrhunsko hranjivo za njih. Nadam se da vam je ova epizoda služila na dobro kao i sve ostale, jer cilj YouTube kanala jeste da vas upozna sa resursima i da vam pokaže kako da u prirodi pronađete rešenja za sve ono što vam je potrebno inače u životu.